Tehnološka linija za duboko zamrzavanje i obradu višnje i šljive u procesu je montaže u hladnjači Lenada. Mi smo najavljivali još prošle godine, imali smo nekih tehničkih problema zbog kojih mi nismo ove da uđemo u uđenje nove linije, ali eto od pre 20 dana hladnjača Lenada je, kako smo i najavili, počela sa instaliranjem nove procesne opreme, nove tehnološke linije za duboko zamrzavanje i novih mašina za iskoštičavanje višnje. Ukupna investicija koju je Lenada podnela u ovom momentu je nešto malo više od 1 milion eura i sva oprema koja stiže biće instalirana do početka sezone, nove sezone, do početka sezone višnje. Preradna linija veće kapaciteta zahtevaće i veći broj izvršilaca. Radi se o najsavremenijoj opremi u Evropi trenutno, jedno od najsavremenijih, da kažem, oprema u Evropi. Naravno, savremenit će i naš proizvod će biti jako kvalitetniji. Što se tiče radne snage, manji je broj radnika koji opslužuje ovu liniju, ali je linija značajno većeg kapaciteta, tako da ćemo uposliti veći broj radnika. Manji broj opslužuje, kažem, ali je linija daleko veća kapaciteta i treba će veći broj izvršioca. Tako da za 50% povećat ćemo broj radnika, broj radne snage koje će biti upošljeno u ovoj godini. Što se tiče sezone višnje, što se tiče sezone šljive, broj radnika će biti neograničen. Lenada u Pirotu posluje 2 godine. U narednim godinama ovo preduzeće će zasaditi višnju i šljivu na velikim površinama i time pokazati da Pirot može biti voćarski kraj sa visokim prinosima. Ovde smo dali jedan dobar primer i imamo jednu lepu saradnju sa poljoprivrednicima iz ovog kraja, kojih je nažalost jako malo, ali nadamo se da će ove nove investicije i ova saradnja koju imamo sa ljudima koji se bave proizvodnjom ne samo u Pirotu, nego u Beloj Palanci, Babušnici, Dimitrovgradu, postaći ljude da sade što više zasada. Mi smo tu da se ovo voće zaprimimo. Nadam se da će to biti značajnije u budućnosti. Poljoprivreda je, voćarstvo je budućnost ove zemlje, tako da, eto, nadamo se da će biti bolje. Tu smo sa Fruitsberryjem u nekoj saradnji. Postoje tu neki dogovori o razvoju Pirotske opštine u pogledu voćarstva. Mi smo tu, na raspolaganju smo ljudima, za sve informacije mogu da se obrate kod nas, za sadnju, za osnovne prakse, šta da sade. U narednim mesecima Lenada će instalirati toplu liniju, sušaru i mašine za pripremu marmelade od šljive.